these nuts. Danas kao što vidite nalazimo se na Bad Line-u, igrat ćemo SG, znači mape SG4 i da, znači ja ću ići na South, uglavnom, okej, okay, please da niko ne ide, okej, okay, ovaj će pre mene dobiti onaj chest, top, dobit će pre mene onaj chest, uglavnom, da, on ima weapon, tako da hvala ti mnogo što jesi dobio weapon, ali ja sam dobio isto weapon. Koji je govno mrtvo. Tako da vidi, ovdje će me targetovati. Kao što vidite, ja ne mogu da otvorim ovu tirdvicu sa desne strane. Tako da vidi, ne moji. Ovo je još jedan, najvjerojatnije fail recording. Najvjerojatnije ga neću uploadati. Tako da, ono. Ako me ubije ovaj, nek se napuši kurac sa onog velikog. Mnogo velikog. Okej. Okay. Vidite kako se uplašio čim sam rekao. Okej, okay. Nisi se uplašio pleme ti jebem. Ja sam last hits. I daj me targetuje. Na konta nemam ništa, šta me targetuješ više? Nećeš me stići, znaš kad? Mamu ti jebem. I eto ljudi, šta vam kažem, evo vidite. Tako svaki game dođe, neko mora da targetuje. E sad kad se nahilam krenut ću se, jebat ću mu, matar ću mu jebati. Znači, jebat ću, jako sam ja 4 hita i down, pošto nemam armor, ali opet ću ga jezati, vidjet ćete. Vidjet ćete. Sad ću ga jebati, mamu ti jebem, targetujem još malo. Jebate, ja ne znam, najveći target. A mamu ti jebem, šta je sad? A? A? A mamu ti jebem, šta je sad? Spektetaš, a? Najveći target ikada u životu je ovo bio. Ja sam ga bukvalno na armu rezao. GG. Okej, znači... Brate, očekivao sam još jedan fail recording, ali ok, uspio sam nekako da ga rješim, ali dolazi drugi target. Kog ću opet na isti način pokušati da dobijem, iako je ovaj baš dosta dobar stekan, iako znam da ću umreti. Opet me neko targeta. Ok, ne targeta me. Ovo je baš dosta intense. Ok, timeri, oh. Oh my god. To mi je dosta trebalo. Nema me, please, gledaj šta ih je ovdje, ko mrtvih mrava. Ok. Please ne. Ok, ovo je moj trenutak. Da rešim tim. Ne, molim te ne, nemoj! I evo nas u drugoj partiji, drugoj veličanstvenoj partiji, pošto sam toliko razbio miš posle onog rekorda da to nije realno, ali dobro. Šta da radim kada mi neko, makar sam sretan što sam rešio teammate što neće pobediti, tako da ono, nek se napuši kurca ako je Balkanac, eto napuši se kurčine velike. Ali dobro ljudi moji, tu smo zato u drugoj partiji koju ćemo zbog njega da pobedimo, ako ne pobedimo, ja ne znam, ja ću ovo svakako uploadati, zašto mi jednostavno trene kurac, brate, za likove tako, evo vidite na primjer ovaj lik koji hoće da mi prevozme sve, ajde doći. Dođi. Sad se on lik tamo stekao, ko mrtav konj, ali dobro ljudi moji. Jebi ga, uspeo si u životu, ali jebi ga, sad će doći tvojih 10 sekundi slave, to jest počasti tvoju smrću. Tako da, nemoj me jebati. I evo nas u trećoj partiji koja je posljednja partija za danas i kako god da bude ja ću uploadati zato što jednostavno mi puca kurac na SG. Tako da ceo dan sam jebino potrošio na SG da ga rekordam, tako da hvala mnogo ljudi zato što ja trošim oko dane i dane za jebeni SG.
Na kraju koji mi dođu tako likovi koji me ubiju. Hvala vam mnogo. Okej, okay, dao mi neko video. Oh. Vidi ga mali. Oj. Daj, idem na njega, idem prema... Trene mi kurac, iskreno. Viš da je noob, viš da ne gleda ni FPS. Treba mi tvoj čest pred brazorom moj. Čuje sad ovu travu. Jaj, molim te, molim te, molim te. Jedan hit. Pogledaj njega, pogledaj mene. On ima stone sword, ja imam gold sword. On ima iron chestplate, ja imam leather chestplate. Šta da kažem? Šta reći? Koju posluku porati? Kome? Čemu? Kome? Ok, znači to je to što tiče ovog klipa. Ako vam se svidio, obavezno ostavite like, komentar. Subscribe-ujte se na kanal i to je to.